Slažem se, za to se slažem i nismo. Neću da tražim, brate, ništa. Spremila sam... Gde ćete vas dve u vodu? Gde ćete? Kaži mi, šta delite? Izlazi napolje. Ne nervirajte ženu, ajde napolje! Šta ste ušli u vodu kuću kod da nečku mater, čistite. reklamirate svoje telo? Što ne reklamirate kuću, bre, na što vam liči, bre? Sram vas bilo, bre. Neću ništa ču, izlazite napolje, bre. Izlazi napolje. Izlazi! Ajde ti mala mi... Sram vas bilo, bre, sastanak ide vi u vodu, Došla reklamirate žena, ona tekuće idu na... žetine. Ma daj ne laži! Daj, bre. Nisam god... Da, šta? Janjuš, da. Lera mi Bog nisam. Možete kupiti do preksutra. Pa šta si ti retar, slušaš njega, bre? Pa i on ovdje važi za... Šta si, pa imaš ti svoj stav i svoje, bre? Slušaš ti šta govori Janjuš? na sastanak ipak. Ne, idete na violinu. Gosto, Gordana, nekosane mine izvadiš tako. Na saksofon, goco! Mine nekosane izvadiš tako izvažnjeno. Da. Na saksofon će one. Daj, bre, sram vas bilo, bre. Truba. Sam ćeš uzvanje s njima unutra. Ma idi, bre, beži, bre, ti vidiš, Sam bre. sad šta polako. Ne uzimaj. Ajde, ima tamo neko? Sram vas bilo, bre, gledaj kuća, gledaj dvorište, ne znaš gdje da gledaš, bre. Ej, pa pred 3 nedelje, 2, koliko ima veliki šef da vam je bio, no nikog ne poštujete, sram vas bilo, bre. Otvorio čovjek vrata tamo da uđete da perete veš, poštovanje, nemate ništa, bre, prema nikome. Ja ne znam šta vi razmišljate. Ajde, devojke, za sto! Pa da, Anđela, čisti i ova mala Soraja. Matora i, mislim, Zorica, šta ćete, pa nećete vi, bre. Ajde, Aleks. Daj, ko je digao sad ovo to gore, bre? Očisti. Slažem se, tako treba!